Severina Ognjane. Organizovala sam jedan specijalan izazov. Igra se zove Kutije laži. Dakle, otvarat ćete kutije naizmenično. Krenut ćemo Ognjane od tebe. Pogledaš šta je u kutiji, otvoriš, pogledaš sadržaj, zatvoriš kutiju i kažeš našoj gošći šta si unutra video. Imaš pravo da govoriš istinu ili da lažeš, a na njoj je da vidi da li si u pravu ili nisi i da kaže istina ili laž. Koliko puta uspeš da je prevariš, na tebi je, kao i na njoj. Znači, vidjet ćemo vašu moć ubeđivanja, ko će biti bolji. Ja vas sada ostavljam, tako da krenite. Ja ne mogu da varam Severinu, nekako mi to ne ide. Da. To potpuno nije okej, ali pokušat ću. Ajde, pokušat ću. Ja inače ne znam lagat. Znam, ali umeš dobro da glumiš. Ne, ne znam ti dobro glumi, to sam sve ja. U tome je problem. Čekaj, evo. Ima nas nekoliko. Aha, ja isto moram pokazati. Ne, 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 ja prvi. Evo, nek vidi kamera, da nema... E, sad ću ja tebi da objasnim šta je kod mene. Kod mene u kutiji je... jedan beli papir presavijen na pola, poprskan srebrnastim šljokicama, jedan roze flomaster, baš sladak roza, ženski, baš onako lep. I napisano je latinicom "Pobeda je moja" s jednim znakom uzvika. Lažeš. Ne lažem, istina. Evo, majke, "Pobeda je moja", sad piše. Dobar sam bio. A, dobar, 1-0 za mene. Bravo, bravo. Vidiš kako ja ne znam ocijeniti muškarca. U tome ti je to. Malo dublje u moj tu ti je moj problem. A nemam ja šta dublje pogledati, ja sam čorava. Ja imam lošu dioptriju. Da, čekaj. A moram ću uzeti. Ovdje su vražji rogovi. I još jedan mali čovječudak koji ne znam šta je. I taj mali čovječudak stvarno je, on je bijele boje. I vraži rogovi. I vraži rogovi. Istina. Da, istina. Ja sam žena koja ne zna lagati. Ne znam lagati. Kako sam pogodio? Pa moraš još malo da pileš. Draže, jedan lažljivi. A, 2-0 za... A gdje je taj mali čovjek? Ma nema ga ništa, bez veze. Vidiš da ne znam. A nije, onda si, nije, onda si me... Aha, dobila si. Pa dobila si, ja sam mislio da je mali čovjek unutra. Nije, pa ti si dobila bolje. Prevarila si, pa ja sam mislio da sve što si rekla da je istina. Znači nije. A. Nije, nije. Dobro si prošla. Pola-pola. Navukla si. Pola-pola. Znamo, jedan-jedan. Pola vino, pola. Okej, idem ja sada. U moj kutiji jeste. U moj kutiji je jedan donji veš. Mada... ja bih ga pre nazvao gornji. Gornji veš. Istina. Nisam ni završio. Nije nego sam vidjela. Stvarno? A šta ću ti? Nema sad u ovoj bolji. Baš sam glup, nema veze. Sajdem za me. Ako ti je zvirio. Sada sam glup, ne, moram malo bolje tu kutiju, okej. Mislim, nije niko reka pravila da se ne mora vidjeti. U redu, pravo si. Kako sam kutiju otvara. E, bože, bože, bože. A, vidiš, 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 vidiš. Ona je bila kraljica srca. Nju su voljeli svi. Ona više nije među živima, to je Lady Di, jedna od meni najdražih osoba. I ovdje piše, zauvijek u našim srcima. To je istina. To je laž. Svakak i čast. Jel' ovo trojka? Bravo. Ne, stvarno si, znači, ne da, ne, o čemu mi pričamo? Pa ne da si mi navuka, nego nemam reći. Jel' sam stvarno mislio neka slika, još si kao udarila nemoci. Znaš šta, super mi je palo na pamet, ali kao ovo je znak Pariza, onda sam se mislila šta ću u Londonu, onda, znaš, ono, kao Buckingham, sve sam smislila od jedan put. Raznela me potpuno, o čemu mi pričamo? Viš kako sam iskren, ne znam da lažem. Ovde je mačka, ima dlake. Živa mačka?
Nije živa mačka, isto je maketa mačke, ali male mačke. Je li samo ona u kutiji ili ima još nešto? Nema, samo je ona u kutiji. Pa istina. Pa nije, evo i da. Ja ne veram, majke mi, znači to je to. Evo, ovo je čitava priča kako funkcionišu muško-ženski odnosi. Realno, znači... Eto vidi. To je mala svinja. Znači, svaka čast razvalila se na ovoj igri. Ali to je prirodno, ja stvarno ne lažem. Ja sam prirodno takva. Ja ti zavidim i ja ću sad za kaznu, pošto da sam ja pobedio, ti bi morala pričaš ekavicom, da krajem misli ja ću probati ja. A, stvarno? Šansa mi je palo na pamet. Možeš ikavicom. Evo, to je za kaznu. Ikavica. Ajde, ti ću malo davati. Oću. Dobro, sada je vreme. Mislim, pošto sam vidjela da mene imitiraju tako, u stvari sam čula da me imitiraju kao na ikavici, ja stvarno ne znam, ja mislim da književna priča. Ali ja književna priča. Apsolutno. Apsolutno. Veliki hit, duet koji je oborio rekorde gledanosti na čitavom Balkanu. To su Severina i moj dragi gost i prijatelj Saša Matić u numeri More tuge. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.